domaćin kasni. Ali dobro, viša sila. Goste su se odomaćili. Rukoljub. Pazi, ovo je kvasac iz Švajcarske. Specijalno za moje vince da opet do godine pobeđujem. A pa čestitam na tom drugom mestu. Sednemo. Ja sam vam ostavio sve, imate i vinca i fotelje. Sve smo se snašli, imate pravu oazu ovde, ovaj slankamen je čudo. Opasno. I ja ga održavam da bude ovako malo divlje. Sedite vi ovde da se vidi vinograd u pozadini. Ajo. Da se vidi koliko je to lepo. Ja sam gazda ovog vinograda. Čekaj, ovaj vrlo vredan kvasac. A ovo su knjige koje sam ja donela jer ih niste potpisali. To su knjige s koje sam s velikim zadovoljstvom pročitala. I mislim da su one jedno veliko obećanje. Ako deo ovih divnih priča, kiselo veselih, bude u ovoj emisiji, mislim da će gledalci potpuno uživati. Pa ja nisam nikad smišljao neke specijalne taktike. Pokušavao sam da uvek budem vrlo jednostavan i svoj. I otprilike to ste mogli da vidite i u Kiselo Veselo i u ovim stihovima izabranim. Sad sam baš dobio najnoviji spot Vasilov na YouTube-u i upravo sam to napisao. Vasil i drugari uspevaju da dolove savršenstvo jednostavnosti. Ako dobro čujem ono što mi govorite, u stvari ovaj prvi deo priče je morao da ima tu dozu ponosa koji jedan otac treba da ima na takvog vrhunskog umetnika kao što je vaš sin. Pa dobro, to mi je najnovije. Mislim, baš najnovije. Pre toga me je iznenadila Marta. Aha, sa svojom ljubavnom avanturom na Adi Bojani u 12,5 godina. Mislim, ljubavna avantura. Neki dečko. Našla jednog sjajnog dečka koji je kao Romeo i onaj kao Julije. Kažu da su Romeo i Julije i bili užasno mladi kad se to događalo. Ja sam naravno napisao ispod njihove fotografije na Facebooku Romeo i Julija povlaka srećna verzija. Pa kako ste preživjeli to što je unuka zaljubljena? Pravo pitanje je u stvari kako je Vasil preživio to što mu se čerka zaljubila prvi put? Izvanredno. Nije posesivni tata? Izvanredno, neverovatno. Znate, ono su priče koje se u svakoj porodici događaju kad neko ima čerku, a otac obično je mnogo vezan za čerku. Pušku ću da kupim mamicu i njihovu, neće mi niko prići i tako da. Mislim, on sad jedan put kaže, jao, fini su, slatki su, jao, što su divni i tako. A oni su zbilja deca još uvek i divno je da se upravo tako razvija sve prema onim nekim danima kada će doći prave pravcate avanture ljubavne i boli i patnje. Mada to boli i sada. Ja se ne znam kako se vi sećate tih svojih pubertetskih godina, ali ja znam da sam patio ko kuče za nekim devojčicama koje su nešto meni značile. A nadam se da su i one na svoj način. U knjizi beše priča o jednoj koja je odabrala, kad ste bili ljuti, ipak da prošeta s vama i napravili gomilu grudvi snega da je dočekate, jer je sedela pored drugog. Pa dobro, Kiselo Veselo je zaista pre svega, iznad svega, knjiga o mom detinstvu i mojoj prvoj mladosti, mada tu ima ohoho toga što sam ja, daj da kažem, domaštao, da ne kažem što sam lagao. Ali opet, moj profesor Mata Milošević je meni u jednom trenutku rekao, kad sam ja nemo, nešto mi ne ide, neki monolog, Ruj Blas, Victor Hugo, diplomska predstava i tako dalje. I nešto mi ne ide, i nešto mi ne ide, i nešto mi ne ide. On u jednom trenutku samo kaže, onako, sedeći, ladan ko mramor, uvek je bio superioran i opasan i pun znanja i svega što treba i saveta. On samo kaže, pogledaj levo. I sad ovde sedi Hajnal Kavaradi, moja koleginica, kojoj ja to sve govorim, ona je kraljica, a ja sam taj dotični Ruj Blas. Ja zaista pogledam levo i to izađe. I
ja se okrenem i kažem, ali profesore, ja sam sad malo lagio. Ovo je više laž nego pravi doživlje. On kaže, sine, naš posao je da lažemo najbolje na svetu. Ko bolje laže, taj će biti bolji glumac. Tako da sam i to naučio, međutim, to nije imperativ, nije nikako imperativ. Ja sam, dakle, te neke daleke 65. godine imao sreću, a Boga mi i zaslužio tu sreću da budem među šest najboljih studenata akademije. I naša šestorka je otišla u Ameriku na nekoliko meseci takozvanog studijskog putovanja ili razmene. Sve su nam Ameri plaćali. Those were the days, my friend. Bilo je mnogo lepo. Bili smo u četiri univerzitetska centra u Sjedinjenim Američkim Državama, prikazivali im našu predstavu. Dakle, ekipa je bila ekipa snova. Pera Kralj, Boban Đurić, Zafri Kadžmanov, prošao sam sa muškarcima, a mogao sam i sa ženama, odnosno devojkama, Seka Sabljić, Neda Spasojević, Zdravka Krstulović. Baš smo bili onako. Drugo, koliko nisam imao sreća da budem paralelno dobar muzičar, dobar pevač, pevač muzičar, ne mora da bude ni dobar, ajde. Bio sam takav kakav jesam, o tome se mnogo više zna nego o ovom drugom. Mogu sam zaista da ide igram. Mogu sam da igram. Sve vreme sam mogao da igram, ako ne u pozorištu, da barem na filmu. Mislim, ne da redi. To je taj sad mali odnos koji je nekako... Pusti njega, on je pevač. Možeš da budeš praktično smešten u neku fioku. Jes, fiokica. Ti ne gine. Ej, a ja sam borac protiv fioka. Evo i ovo ovde što vidite iza mene, to je borba protiv fioke. Što bi ja sad bio penzos i sedeo i igrao domino? Ili ne znam, ili lokao u kafani. Ili tako. Ja više volim da popijem dobru kapljicu. Moj red viteški što se tiče vina, jel, pošto sam vitez vina, kaže pi malo, pi dobro. Ja sam napravio dva vina. Song je beli, a stih je crveni. Eto. Što mi je obeležilo život, na kraju krajeva pesma i stihovi su mi obeležili život. Znate, ja sam se odlučio da budem šansonjer i da budem glumac i pevač u mjuziklima. Ni jedno ni drugo, ruku na srce, u Srbiji nije na prvom mjestu. U moje vreme ja sam dobio stipendiju dve godine da budem postdiplomski u Americi i onda sam mislio, šta? Ako odem tamo, ne bi trebalo da se vratim. Ste mislili nekada možete da pravite karijeru te vrste? Pa mogo sam, kako da ne, mogo sam. Međutim, tu se dogodilo puno stvari u međuvremenu. Prvo, Jugoslavija je išla ovako. Ali bukvalno, kao raketa za Mars. Uzbrdo, samo slavlje, samo cveće, kuda drug Tito kreće. I onda sam mislio, pa dobro, možda ću ja zbilja moći odavde da šaljem neke abere svetu. Drugo, dobio sam dve glavne uloge na filmu. Šika Mitrović mi je dao glavnu ulogu, jednu od glavnih uloga u filmu Nož. Zove se kao i ovaj Draškovićev, ali nema veze sa time. Ovo je bio čisti thriller i to dobar thriller. Crno-beli thriller, vrlo dobro urađen. I drugi je bio Krvava makedonska svadba. To je otac od Stoleta Popova, Trajče Popov, režirao. I to je... Bilo obećavajuće i da osvojim tri nagrade na festivalima. Sve to, 65. 66. 67. Širom otvorena vrata. I onda dođe, Mimi se zvala, Mimi Janković. Ne znam ni da li je živa.
sjajna jedna dama. Bila je sekretarica Američkog kulturnog centra. Kaže, Zafire, dobili ste 2 godine full stipendiju, sve vam je plaćeno, ništa ne morate brinete. Ja kažem, znate šta, kako? Ajde, recite mi, kako sad da odem kada mi ovde cvetaju ruže, sva vrata su mi otvorena, a da ne govorimo da su krenule i turneje po Sovjetskom savezu, po Australiji, po ovom ponovu. Dakle, i dobro stojeći sam dečko bio u to vreme. Sve u svemu, rešio sam da ostanem i ostao sam. I sve je išlo sasvim okej. Do nekih tamo 80-ih godina, kada je počelo to međunacionalno. Hoće biti, neće biti. Ja sam na Splitu osvajao nagrade, na Opatiji, ohoho, na Zagrebu, Beogradu normalno, Skoplje normalno. Jedan put ne vredi ići uopšte u Split ako nisi negde iz okoline. Ne vredi ići ovamo, ne vredi ići. Sve se izvrnulo ko rukavica. I jasno mi je bilo da je možda trebalo stegnuti zube i otići, pa sa Barbrom Streisand se družiti. Ja sam nju gledao te daleke 65. na Broadwayu u Funny Girl, smešnoj devojci, i gledao sam gospodina Zero Mostela u Fiddler on the Roof, u Violinice na krovu, i poželeo da jednog dana odigram to. I eto, opet s druge strane, znači, pored svih ovih nedaća koje život donosi, ja sam doživeo te 92. u trenutku najveće nevolje, disaster čisti, one grozne inflacije, naravno počeo rat i svašta. Ja dobijem tog Fiddlera, tog violinistu, odnosno tog Mleka Giutevija, i sklonim živu glavu. Evo, ovo je najpreciznija definicija. Prosto sam otišao u azil, u pozorište i krenuo da propovedam ljudima sjajnu predstavu u kojoj se upravo priča o tome što nam se događalo. Ali to je nevjerovatno, to je filmska priča prosto kako ste dobili ulogu. Kako ste zapevali jedne večeri na večeri. A to je u Bostonu. To je post festum. Ja sam prvo dobio u Novom Sadu. Tako je. U Srpskom narodnom i to se igralo beskrajno. To je bilo kultna predstava. Kad ozbiljan čovjek, mislim, zaista ozbiljan čovjek mi priđe i kaže, gospodine Zafire, izvinite, ja moram da vam kažem, bez obzira što se malkice stidim, da sam 36 puta gledao predstavu. Pa divno. A pa zaista ti lepo vidiš da je to čovjek od 50 godina koji, dakle, nije klinac, nema drugog posla pa ide da gleda predstav. A naravno, onda posle toga me zovu u pozorište na Terazijama da gostujem, pa me onda ovaj Dasa u Bostonu angažuje da pukneš od čuda kako se to dogodilo. Ja to veče otpevam. Kad bi bio bogati sa Senkom, to da li me voliš, do you love me? To je bila neka večera na kojoj ste bili, pa su vas čuli slučajno. Da, Branka Bogdanov je moja kuma. Odnosno, njen prvi muž je venčao mene sa Senkom, a sada ona ima tamo novog čoveka koji je u to vreme bio sekretar jevrejske opštine. I oni tačno znaju šta ja radim ovde. Oni su me dočekali s time da me zamole da li bi ja to da opravo. E sad tu je jedna neverovatna kvaka. Ja izlazim iz stana, nosim kofere, idemo na Vasilov diplomsku svečanost. On je diplomirao taj Berkeley i sad mi je, ajde red je majku mu staru, velika škola, veliki uspeh. Ja krećem sa dva kofera, Senka već sišla niz stepenice, i okrenem se i nekako iz tog hodnika našeg se samo vidi moja radna soba sa pijaninom. A na pijaninu stoje note od
Fidlera. Ja kažem, moraš, šta se zezam. I vrati se i uzmem note sa klavira, bukvalno, i samo ih ovako otvorim na brzaka kofer, i samo ih ovako frknem unutra i zatvorim kofer. I kad smo došli u Boston i kad me je Branka zvala na tu večeru gde će da me nagovaraju da otpevam to za to društvo koje se sutradan skuplja, ja kažem, no problem, nemam problema, sve ok, imate pijanino, imate sve. I sedem u taksi, vraćamo se posle te večeriške u taj stan koji nam je Vasil iznajmio. I meni Vasil kaže, tata, ti zaista ponekad ne umeš da se sabereš. Kako bre da te pratim, to nije kiša pada, trava raste, to je musical, nemamo note. A to je sutra uveče, da li ću ja da nađem note uopšte u Bostonu, bez obzira što u Bostonu sigurno da ima neka knjižara gde to može se nađe. A ja ćutim, ništa ne govorim, stignemo do stana gde sa Cenke i ja treba da budemo tih sledećih 10-20 dana i ja otvorim kofer i kažem mu, idi kući i vežbaj. On se polomio, nije mogao sebi da dođe. I sutradan, naravno, napravimo halo. To prođe, Bog zna kako dobro, pa ja pozovem Senku, potpevamo Do you love me? Do I love you? I naravno, pošto je i to prošlo, Bog zna kako, vratimo se natrag u neke sitne sate i ovaj da sa zvoni oko 10 sati, ja jedva ustanem i govorim, on kaže, čuo sam da, a u Fiddler on the Roof postoji pesma koja se zove Miracle of Miracles, čudo na čudima. I on kaže, čujem da se dogodilo čudo na čudima, Miracle of Miracles, the best stevie from East Europe is right now in Boston when we are going to prepare the show. Znači, njemu su rekli najbolji dasa iza gvozdene zavese. Koji igra Tevija je tu. Pošalje on lepo auto. Odem ja lepo na audiciju. Bude tamo, boga mi, 20-ak tipova ovako, isto glavatih i bradatih kao ja. I na kraju se ispostavi da ja, sve pevajući na srpskom, ja sam rekao, ne znam ništa na engleskom. Rekao, znam If I Were a Rich Man i gotovo. Da je ne znam, nisam nikad ni učio. Oni kažu, doesn't matter, nema veze, samo vi pevajte na svom jeziku. I ja otpevam Kad bi bio bogat, izađe jedna dama i počne da mi govori, vidim ja da je to dijalog pre Do you love me? I ja je onda pitam, da li me voliš? A ona kaže, do I what? A ja kažem, da li me voliš? Do I love you? Tako da smo pevali, ja na srpskom, ona na engleskom. I tu prođemo. Tu prođe ovaj dasa, kaže, slušaj, ti si najbolji tip na svetu, pobedio si sve, ali ja ne znam kako ću da te uzmem, ti nemaš radnu dozvolu. E sad proradi i moj gen, nisam ni ja baš za bacanje. Jer stalno se kaže da su Makedonci dobri što se tiče love i financija. Ja kažem, a kad bi radio besplatno, kao guest of honor, što se popularno kaže kad bi radio za dž, ono, okice mu zaigraše. Pomislio da sam ipak toliko fin da bi možda mogao to da uradim. Kaže, o, onda bi moglo. Ja bih mogao da kažem da si ti guest of honor, počasni gost i da to igraš. Lepo, fino. Evo vam Vasilov račun. Uplatite lovu koju treba meni da platite njemu, jer njemu je onako fali, ne može da završi još 4 kredita neka. Jer tamo se svaki ispit, svaki predmet se zove kredit. Kredit zato što se plaća debelo. Zaradi ste detetu do kraja školovanja. Zaradi ih do kraja školovanja i ostade mi još da se zafrkavamo, da ga pitam, jeli, gde si hteo da svratiš, da večeraš ili da ručaš, a nisi mogao jer je mnogo skupo. On kaže, tata, Swansi, idemo u Swansi. I onda se završi cijela ta divna bajka bostonska i te 96. se vratite na redove, ali ne pozorišne, nego na redove to ulje, brašno, šećer. Jeste. Bilo je sve. Bilo je čak i to da je Vasil dobio radnu vizu da ostane 3 godine, osvojio je sa svojim radom
I dođe ovde i ne vrati se više nikad natrag, jer ovde je krenulo bombardovanje. I on je to ni da čuje da se da ode odavde. Mi smo ga kao spašavali da ne bude u ratu, da ne bude u ovom, da ne bude u onom, odnosno on se sam spašavao studirajući tamo. Ali na kraju ispade da je doživeo najgore, jer je sve vreme bombardovanja bio u Beogradu i što je najdivnije, sve vreme svirao. Jer znate da je bilo ono euforija, stalno se sviralo i on sad svira recimo na platovu, naravno ne od 8 uveče, nego recimo od 6. I onda mi sad drhtimo i stojimo na prozoru, da li će da se vrati sa taksijem, da ne bude ono ruše mostove. Ma užas, mislim, ne vredi ni priča. Svašta stalo u jedan ljudski život. A šta smo sve doživljavali, nepotrebno, potpuno, čoveče, uopšte nam to nije trebalo u životu. Sa noć sedam treno sa noć pijam site svirki treno i svirujem. Vrlo ste se pohvalili da ste osvojili drugo mesto. Je li ta vrsta ambicije postojala kod vas u životu u svemu, kao sad i u tome da mi vino bude? Ne, imam sreće, imam sreće. Moram da kažem da imam sreće. Imam jednog kuma koji mi je i možda najbolji drug životni, koji je jednom sočno opsovao kada sam dobio nagradu za najbolju knjigu poezije nekada 84. 85. E, onda je on rekao, pa up! Materinu, sve čega se uhvatiš, dobiješ nagradu. Dakle, i uspeo sam da i njega iznerviram, ali to nije samo moja zasluga, verujte. To je sticaj okolnosti. Neke stvari moraju da se prosto dogode. Evo, kad svane dan, ja sam bio u Beču na nekom mini koncertu kod nekog mog drugara koji je pravio neko slavlje. I naiđem na Gorana Paskaljevića i Gorana Svilanovića, ako se sećate čoveka, u jednoj kafani gde se skuplja ex-ju društvo. Naravno, tu malo popijemo dobrog vina, vamo tamo jedno drugo. I to se prvi put sretnemo ko ljudi. Mada je Goran radio sa Vasilom. Vasil mu je pravio muziku za jedan kratki igrani film. I vajde se on tada uopšte setio da sam živ i da postoji majke mi. I pozove me čovjek i kaže, imam ulogu za tebe. Ja kažem, koja je uloga? Pročitaj scenariju, bit će ti jasno. To je pevač kome više glas ne može da izađe od tugi. To je jedna tragična figura koja je maltene na svakom ćošku kod nas. Čovjek koji je u ratu izgubio sina. A otkako je sveta i veka, na Balkanu, ili ako hoćete, ajde da budemo precizniji u Srbiji, očevi gube decu, deca gube očeve, žene gube muževe, majke gube sinove. Ajmo, do Dunava. Čitala sam u Vivi jedan vaš intervju u kome ste rekli, između ostalog, da vam se svastika Bistra Veletanić javljala i rekla, evo, javljali su mi se oni koji su gledali tvoju ulogu i plakali su. Jeste, njena drugarica slikarka je otprilike odreagirala bukvalno kao i vi. I to je bio prvi aber koji sam dobio. A onda smo se nas dvoje sredi, a onda se javila Rada Stanković. Aha. Koja je takođe plakala. Znam, da. Koju inače znam isto godinama. I dobri smo drugari. I onda ona isto kaže, na kraju mi čak rekla, pazi, ti možda nisi ni svestan. Koliko je to dobro. Ma rekao, nije, brate, nego nije primereno da sada ja sečem vene i da padam u nesvest, nego samo uživam u tome što mi vi priređujete. A ko je stroži kritičar za ono što radite? Supruga, sin ili svastika? Svi su gadni. Stvarno? Ovo nisam očekivala kao odgovor. Svi smo gadni, pardon. Svi smo gadni, mi smo svi užasno samokritični.
koliko god smo i samo zaljubljeni, jer ne možeš da se baviš ovim poslom, a da ne misliš da će neko trebati da te gleda zato što ti zaslužuješ da te gleda. Čim to misliš, znači da si samo zaljubljen. Da misliš da ti vrediš toliko da sad sede tamo neki ljudi i gledaju te u pozorištu i na koncertu i na filmu i tako dalje. Ali smo užasno samokritični. Čak mislim da sam možda ja najliberalniji u tim vodama, da ponekad uzmem dirigentsku palicu pa vičem, čekaj bre, stanite, šta vam je, daj, ovo mora da se uradi, ubeđujem, upućujem i tako dalje. I dosta mi dobro polazi za rukom sa svima, osim sa Senkom, naravno, koja je jednostavno rešila da se više time ne bavi i da se ne igra više sa nama. Ali ume i Bisera, koliko god je trmasta i na svoju ruku, da promisli, prespava pa nešto uradi po nekim mojim savetima. A Vasil, naravno, nikad nije rekao jao tata, hvala ti i tako dalje. Mislim, samo ga lepo vidim kako radi sve, kako smo Senke i ja radili. Ništa mu nismo rekli, ali on polako počinje da daje takve izjave, da se tako ponaša. Pa ne može da vam nešto kaže. Iver od klade dalje ne može da padne i to je gotovo. Niste mogli da utičete na njenu odluku da ipak reši da se... Pa nije samo što nisam mogao, nisam ni hteo da vam nešto kaže. Znači šta, nekad treba pustiti da neko učini nešto po svojoj volji. I ne treba ga zaustavljati. Njoj definitivno nije odgovaralo da bude na estradnoj sceni u trenutku kad su topovi grmeli. I onda je to povlači jedno za drugim. Znate šta, Senka je recimo se povukla sa te iste showbiznis scene zbog rođenja Vasila. Pa se onda na jedvite jade vratila na neki pijedestal koji je imala ranije. A sad prosto sam mislio da ne treba insistirati, jer sve ima neko svoje vreme. Što ne znači da ona dan danas ne peva kao Slavoj. Jer peva u kući. Peva za svoju dušu, kako da ne. Koliko imate dugo godina privilegiju da imate Senku koja peva u vašoj kući? Ma, mnogo. Koliko ste zajedno? 66. Pa se sećate romantičnog susreta? 66. Naravno, sećam se, ali sam dobio naređenje da ne pričam o tome. A ima i zabranjenih, ima cenzurisanih tema u vašoj porodici. I nemoj ponovo da pričaš o tome kako smo se zavoleli. To su fore i fazoni. To su instrukcije pre nego što ste krenuli. Da. Samo ću da vam kažem da smo bili na turneji po Sovjetskom savezu i da smo posle premijere naše koncerta u Tbilisiju doživjeli sjajan uspeh, gde su nas vodili posle toga na neku divnu večeru i dočekali nas, Bog zna kako. Mi smo u 2 sata noću gledali Nacionalni muzej Gruzije, gledali smo pekaru gde se peče specijalni gruzijski hleb, gledali smo hamam, tursko kupatilo koje i tamo postoji. Svašta je bilo i na kraju smo se poljubili. Eto, čao, neću više. Pa lepo je, bilo romantično. U stvari, cele ove priče o dinastiji Hadžimanov ne bi bilo da nije bilo divnog apotekara u Makedoniji svojevremeno, koji je sakupio više od 5000 pesama, pisao svoje pesme i uz taj precizni posao kojim se bavio, vodio računa o formiranju i odrastanju svog sina. Dakle, kako se danas sećate onih davnih godina u Makedoniji, u Kavadarcima? Pa, ja sam duboko i debelo i jako i snažno i kako god hoćete neraskidivo vezan za moje poreklo. Ja sam Makedonac, što je Vasil u nekoj svojoj pesmi koju je pisao kao, šta ja znam, da li imao 7-8 godina,
moj tata je Makedonac nad Makedoncima. Nešto je pisao o meni, pa mislim da je pisao Bradonja nad Bradonjama, ovo ono, pa i Makedonac nad Makedoncima. Je li tačno da je tata celu noć častio u kafani kad ste zagukali prvi put, jer je to bio znak muzikalnosti sa 5 meseci? Da, to je anegdotica koju sam čuo od mojih. Dakle, došao doktor, jer tata je bio apotekar u Kavadarcima. Došao doktor i kaže, more Vasilu, ovo je tvojov. Znaje li da peje kako ti? Jer otac je između ostalog bio sjajan pevač. Vrlo poznat čak u Kraljevini i u Jugoslaviji. Bio je jedan od vajda tri najpopularnije. Uroš Seferović, Rade Radenković i Vasilije Hadžimanović. Tako su se zvali. Sve u svemu, moja majka bude lukava i krene da me malo uljuljkava jer me je držala u rukama i ja sam krenuo sinod na Vasil zapeja. Što je bio povod za dobru pesmu u kafani? Ošte, otac mi je bio sjajan. On je čak umeo ponekad kad mi zaginemo u Skoplju, naravno. Kad ja dođem u Skoplju, onda me drugari povedu u klub književnike ili negde, pa onda bude isto tako pesma i to. Ostane se od 2 do 3, evo ti ga oko 1:30, 2:00. Moj otac se pojavi, sedne sa nama i gleda me sa očima maltene punih suza što sam momak, što nešto značim, što sam došao k sebi. I jedino mi je u jednom trenutku kad sam mu rekao da nisam previše zadovoljan sa onim što mi daju da pevam, jer on je rekao otprilike, čekaj, sinko, ti sasvim dobro stojiš, a koliko vidim, ovo dobro ide. Pa nagrade na festivalima, pa ovo. Ma rekao, jeste, tata, ali daju mi, brate, sve i svašta da pevam. Malo mi je dosadilo da pevam sračke, s oproštenjem. I onda on kaže, pa piši sam. Aha, pa dobar savjet. I to su dve reči, jedini savjet koji sam od njega dobio u tom smislu. I zamislite, on ode sa ovog sveta 69. a ja te godine napišem svoje prve pesme. Baš se sjećam da je prva pisana u Sopotu u Poljskoj. Senka je učestvovala na festivalu na kome sam ja bio godinu dana pre toga. I Dragan Stojnić, oni su pevali. I ja sednem popodne i polako ispišem moju prvu pesmu. I nije prošlo dugo. Posledno 2 godine već sam bio na festivalima, već sam pevao svoje kompozicije. Međutim, fakat je da sam počeo da pišem bukvalno tako što mi je otac rekao, piši sam. Imate toliko zanimljivih priča, između ostalog, jedna koja mi se jako dopala, ona kaže da ste ritualni odlazak u hamam sa ocem naglo prekinuli kad se sa radija čula neka muzika koja nije spadala u ovu varijantu ukusa i dobrog negovanja istog. Eto sad već fine nijanse gradskog, čaršijskog života. Kome se znao neki red, znao se ko je ko, šta je šta, pa je i taj hamam, odnosno tursko kupatilo, subotom. Dobro. Za izvesan rod ljudi bio ustanovljen. To su uglavnom dakle, bili lekari, apotekari i tako, njegovo društvo od mog oca. I onda je to bilo u tišini. To je sve bilo onako da se na kraju sedne uz taj čaj ili salep ili kafu. I onda je neko donao tranzistor i krenula da trešti neka kveštalica. I onda je otac rekao, e, ovo više neću da trpim. I tako se rodilo englesko kupatilo u našoj kući. Jel tamo srećete nekog od onih svojih prijatelja iz onog vremena kad ste mislili da cela škola traje 45 minuta, pa ste 7 dana eskivirali školu? Živeli tamo? Jeste. Pa, imam ja tamo svoje mesta, svoje kafanice, svoje društvo, svoje prijatelje koji znaju ko sam, šta sam, kakav sam, koji mi čak i napravi poneko lepo iznenađenje. Znate, kad ja dođem, onda oni kažu, sutra pravim za tebe, ne znam, širden.
ne znam da li znate šta je. Šta je širden? Širden. Širden je teleći bubac, pun, jedno tri vrste raznoraznog mesa i zarzavata unutra ima. Raznoraznih letnjih stvarčica. Naravno, i malo pirinča se stavi ono da sve to stegne. I to je prste da pojede, što se u rernu stavi i izvuče se ovako ispečeno. Pa se sa kiselim mlekom kombinuje malo, reže na recke i tako. To je par excellence specijalitet. Pošto spominjete različite specijalitete, da završimo priču na ovom mestu jednim malim traktatom o lebu i nasti, da ne bude da ste preskočili, a divno zvuči u knjizi. Pa to su, o tome su i neki drugi pisali, jer to sam ja i tamo rekao. Ali zaista, mi smo postojali na ulici. Dakle, ja sam bio možda jedan od retkih koji je morao da vežba klavir, pa ne znam ovo, pa ne znam ovo. Inače, kako se probudiš, umiješ, doručkuješ, ako ne ideš u školu ili nemaš baš domaći zadatak, šutnuta na ulicu, jer ulice su bile, sve su bile porodične kuće. Taj hleb sa tom mašću, alevom, paprikom, to je legendarna stvar. To, ja mislim da nema čoveka koji to nije u životu voleo najviše na svetu, a posebno kad izađeš, onda obavezno neko kaže daj jedan griz. Pa to je deljenje, maltene, kod da si secnuo, pa ono indijanski. Gotovo pobratinski. Da, pobratinski. Jeste imali posle razumevanja za to kad je Vasil govorio da mu se ne vežba klavir ili kad je Marta to izgovarala, sećajući se kako i vama bilo teško? Naravno, da sam imao razumevanja. Međutim, ja sam isto rekao njemu to što mi je otprilike rekla moja majka, jer otac nije bio toliko u kući, on je non stop bio van kuće. Ali sam rekao, znaš šta, sine, da ti nešto kažem, završit ćeš nižu muzičku školu, pa makar ja morao da te na trepavicama nosim u muzičku školu Mokranjac. A posle toga odluči šta ćeš i kako ćeš. I dobro, on je već sa 13 godina došao, i to baš kod Senke, i rekao ja ću da budem muzičar. Priča sa Vasilom je isto složena. Možda misli, dete ide u Berkli, oni mu daju pola od onoga što treba. A to je strašna neka suma za Berkli. Oni recimo daju... Oni, recimo, daju 8-9 hiljada, a njemu treba, recimo, 16-17 hiljada. Znači, ti moraš da nađeš, kako znaš i umeš, nekih 10 hiljada, ajde. Sa spavanjem, sa hranom, s ovim, s ovim. I tog trenutka ja dobijem nasledstvo, kuću od mog deda Zafira. 91. godine. Neverovatno! I kuća ode na školovanje. I kuću izdam. Nekim mojim drugarima tamo koji su napravili kafić, ovo, ono, ovamo, tamo. I sve što su mi davali kiriju, ja sam sve to dao Amerima. I psovao sam ih. Rekao sam, mamicu vam vašu, deda Zafir bio na pečalbi, došao i kupio dve, tri kuće, a sad sve vam vraćam natrag. A to je onaj deda što je zašivao sve u jastuče. Da, to je taj. To je ta, što su ga pokrali još onda. Od moje majke. Po njemu nosim ime. Zovem se Zafir na njega. I kako je to u stvari lepe priče kad su pradeda Zafir i tata Zafir iškolovali Vasila? Da. Praktično da. I to je ono, pa sad će ja, mislim, Nataša i Vasil će sada da troše, a Marta će morati nešto da zaradi. Pa i to je u redu, podeli. Ajmo gore još malo da sednemo pre nego što vas pozdravimo. Ajde. I ostavimo da se bavite ovim ozbiljnim poslom. Da. Pravljenjem vina. Kvasac. Jel grešim ako kažem da je otežavajuća okolnost kad je čovjek, da kažem, multimedijalna ličnost, kad imate više talenata, pa kad jedni kažu da ste glumac koji peva, a drugi pevač koji glumi? Da, pa to smo pričali malo čas. Ja dođem na predstavu u pozorište i pošto je musical, onda su tu i glumci, tu su i pevači, pa i baletani, ali, odnosno balerine, ali dobro, oni su nekako bili uvek po strani, pa mi nisu mnogo čačkali, ali kako me sretne glumac, on kaže, a ti večeras pevaš violinistu ili ne znam već šta, a ako me sretne neki muzičar ili pevač, on kaže, a ti večeras glumiš.
Nema šanse. To je jedan ustanovljeni sistem razmišljanja. Stalno biti jalan, stalno zavideti nekome kome je, eto, kanula kapljica sreće da u svojoj 50. godini zaigra Top of the Tops musical, pa u svojoj 60. još bolji musical. To su stvari koje ljudi koji čekaju pola veka da dobiju iole pristojnu ulogu, ne mogu da podnesu. Ja to potpuno razumem, verujte mi. Ja se uopšte ne ljutim, niti sam osvetoljubiv, niti bilo šta u vezi sa tim i takvim ljudima. Gluma, pevanje, muzika, slikanje, umetnost, težak, rudarski zanat. Postoji li još nešto što je izazov, što biste baš voleli? Ima, ima još dosta toga. Međutim, moram da kažem da mi je mnogo draže i slađe i važnije da Vasil ide koracima od 7 milja i da on sada pravi neke prave velike korake, a ja sam tu, čekam, vrebam iz prikrajka. Ja se iskreno nadam da posle ovog filma da će biti valjda toliko pametni ti reditelji da se sete da me uzmu za nešto što mi može biti novi izazov glumački. Samo da ne bude u vreme berbe grožđa i pravljenja vina, da vas ne ometu u ovom glavnom sporednom poslu. Znate šta, ja sam toliko komunikativan da ja imam sada barem dva drugara ovde u Slankamenu koji bi uleteli uvek da preuzmu stvar. To ne bi bilo kao moja ruka. Je, znate kako da sam kažu, to htela da kažem. Tuđa ruka svrabne češe. Ali bi barem vinograd doživeo neki svoj tretman, jer vinograd je živo biće. Ako ga zapustite, ako se ne brinete, ako ne razgovarate sa njim, sorry, but... Meni se smeju senke i bisera. Kad ja hodam kroz vinograd i režem ili nešto skrnjivam ili kako se već to zove i razgovaram i ponekad se i svađam. Pa dobro, be mamicu ti tvoju. Jesam ti rekao da levo odeš. Tu mi trebaš na ovoj strani. Šta sad tražiš ovde? Ove dve kiki. Evo ga. Opet priča sa vinogradom. Ali to je dobro. Jer on to prepoznaje. I vraća mi dobrom merom. Zajdi, zajdi. Jasno sonce, zajdi pomrači se. I ti sjajna le mesečino. Begaj iz kuće.